Juče je na deponiji u Staroj Pazovi izbio požar koji se proširio na veći deo smetlišta. Kako saznajemo, u javnom komunalnom preduzeću Čistoća, pored vatrogasne brigade, u gašenju požara učestvuje i mehanizacija i ljudstvo ovog preduzeća. Sprečeno je širenje vatre, a do kraja dana požar će biti saniran. Suvo i vetrovito vreme je ovih dana uzrokovalo više požara kako na deponijama u Sremu, tako i na Fruškoj gori, gde je stradalo više hektara niskog rastinja.